Zdravo svima i dobrodošli na još jedno putovanje svetom bajki. I danas stižemo u Irsku, odakle nam dolazi sljedeća narodna bajka, a zove se Čarobni pasulj. Nauči nam za vas čitati Ivana. Nadam se da ćete uživati. Čarobni pasulj. Nekada davno bio dečak po imenu Pavle. Živeo je sa majkom u staroj kućici na kraju sela. Bili su veoma siromašni. Mama, ja sam gladan, molećivo reče dečak posmatrujući preostale mrvice na svom tanjiru. Sine moj dragi, nemamo više hrane, kroz suze mu odgovori majka. Imali su samo jednu kravu, ali krava je bila veoma stara i mršava, a nedavno je prestala davati mlijeko. Pavle, idi u selo i prodaj kravu. To je posljednje što nam je preostalo. Hoću, mamice. Doneću ti mnogo novca i više nikada nećemo biti gladni. Sutradan je Pavle krenuo u selo da proda kravu. Usput je sreo čudnog starca koji je želeo da kupi životinju. Dečače, ja nemam novca, ali ću ti u zamenu za kravu dati 5 zrna čarobnog pasulja. Pasulj je čaroban? U redu, pristaje. Bez razmišljanja Pavle prihvati ponudu. Pavle se ubrzo vratio kući i pokazao majci pasulj. Ona je bila veoma ljuta i bacila je zrna pasulja kroz prozor. Čarobni pasulj, pametnjakoviću, sad nemamo ni kravu ni novac. Svestan da je napravio grešku, Pavle je samo ćutao pognute glave. U toku noći pasulj je nikao ispred kuće i počeo naglo da raste i raste i raste. Kada se Pavle probudio, bio je iznenađen. Ugledao je kroz prozor džinovsko stablo pasulja koje je poraslo do neba. Au, ovo je zaista čarobni pasulj, iznenađeno zaključi Pavle. Dečak je veselo istrčao iz kuće i počeo da se penje u stablo pasulja. Nestrpljivo je gledao ka nebu, ali kraj pasulja nije uspeo da sagleda. Pavle se peo i peo u stablo, sve dok na vrhu nije ugledao ogroman zamak. Radoznali dečak je želeo da sazna ko živi unutra. Koliki zamak! Ovdje izgleda živi neko veoma veliki. Kad sam već dovde stigao, hajde da zavirim unutra. Kada je ušao unutra, dečak je primetio da su svi predmeti ogromni. Iznenada, pod je počeo strahovito da se trese. Začuo se duboki glas i u prostoriju je ušao veliki strašni džin. Ho, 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 al sam gladan. Mogao bih da pojedem pečenog vola, ma 2 pečena vola. Ne verujući svojim očima, preplašeni Pavle se na brzinu sakrio ispod stola. Nadao se da ga džin tu neće pronaći. Kada je ugledao strašno stvorenje, dečak se veoma uplašio. Džin je seo za sto i počeo halapljivo da jede svoj obilni ručak. Au, ovo je pravi džin, prođe Pavlu kroz glavu. Džin je pojeo sve što je bilo na stolu, a zatim je pozvao svoju kokošku. Ho, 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 kokice moja slatka, snesi mi jedno lepo zlatno jaje. Džin je bio sit posle ručka i ubrzo je zaspao za stolom. Za to vreme kokoška je snela pravo pravcato zlatno jaje. Videvši to, Pavle se obradovao. Poneću ovu zlatnu koku sa sobom. Mama će se sigurno obradovati. Pavle je tiho prišao stolu i zgrabio džinovu kokošku. Međutim, ona je počela da kokodače i leprša krilima. Tada se veliki strašni džin probudio. Grrr, ko se to usudio da me probudi? Džin je ugledao dečaka kako beži sa kokom u naručju i krupnim koracima je pošao za njim. Nevaljalče jedan, vrati mi moju kokicu. Pavle je uspeo da se dočepa stabla pasulja. Velikom brzinom se spuštao dole, noseći kokošku u naručju, ali džin mu je bio za petama. Grrr, gotov si mali crve, nećeš mi pobeći. Čim je dečak dotakao tlo, uzeo je sekiru.
Snažnim udarcima uspeo da preseče stablo pasulja. Ti si gotov, veliki crve! Neću ti dozvoliti da me stigneš! Džin je strmoglavo poleteo ka zemlji, a zatim se začuo snažan tresak. Veliki, strašni džin je pao na zemlju i to je bio njegov kraj. Pavle je konačno mogao da odahne. Džinova koka je svakoga dana nosila po jedno veliko zlatno jaje. Pavle i njegova majka više nikada nisu bili siromašni. Mamice, obećao sam ti da više nećemo biti gladni. Hvala ti, sine moj, i izvini što ti nisam verovala. Ćao ljudi, nadam se da ste uživali u današnjoj bajci. Ako jeste, ostavite nam like, zapratite naš kanal i naravno možete napišete neki komentar, naročito ako ima interesovanja za neku novu bajku koju biste želeli da čujete od nas. Do sljedećeg puta, ćao!